Pozdrav sekiraši, danas ćemo predstaviti jedan monitor koji je 100% optimizovan za programere. Ovaj monitor nema odnos dijagonala 16:9 kako smo navikli, zapravo ima odnos dijagonala 3:2, to jest punu rezoluciju od 3840 puta 2560 piksela. Ili kako je to BenQ nazvao 4K plus rezolucija. Kompanija BenQ je specifična po tome što ima bukvalno proizvod za svaku grupu korisnika. E sad, da li su to dizajneri, da li su to gameri i slično, nije bitno, ali između ostalog ima i ovu liniju koja je namenjena programerima. Monitor nosi oznaku RD280UA i u osnovi ovo je IPS matrica u 4K plus rezoluciji, opet ponavljam 3840 puta 2560 piksela, ima vrhunsku ergonomiju. Hteo sam da zajedno otvorimo ovu kutiju, a zašto sam hteo da zajedno otvorimo ovu kutiju? Zato što će neko od vas dobiti na kraju ovaj monitor. Tako da, pravac, opis, sve što treba da uradite je da lajkujete BenQ Srbija stranicu, da zapratite i Instagram stranicu Exa, ali i da popunite formular iz opisa kako bismo mogli da vas kontaktiramo, ćemo nekoga randomno izvučemo. Takođe u opisu imate link do posta koji treba isto tako da lajkujete. Mislim, nema šta, neko će osvojiti ovaj monitor. Hteo sam da ga otvorimo zajedno kako bi sve prošli, kako bih vam pokazao koliko je ovo zapravo cool monitor. Par puta sam već imao potrebu da ga otvorim bez da vas sačekam, ali kada su mi dobri ljudi iz BenQ odobrili da ovaj monitor nekome od vas poklonimo, odlučio sam da jednostavno ovo uradimo zajedno. Boga mi, ovde će nam sačekati gomilu nekih, da kažemo, pregrada. Imamo korisničko uputstvo, svi preko potrebni kablovi, dakle imamo naponski kabel, imamo USB 3 kabel, pošto monitor ima USB portove, što je samo po sebi sjajno, imamo HDMI kabel i imamo USB-C kabel. Inače, monitor podržava power delivery od 90 W, tako da ćemo mi definitivno priključiti laptop, jer to i tekako ima smisla. Ali, ono po čemu je monitor specifičan i jako dobar, je zapravo ova ovde ruka, koja nam u praksi donosi jednu vrhunsku ergonomiju. Šta je glavna problematika kod programiranja? Pa da imaš što više linija koda na ekranu bez scrollovanja, tako lakše proveravaš kod, bolje ti je preglednost i slično. Dakle, ovo je ozbiljna. Kao što i sami možda prepostavite, ovo se stavlja na sto, okreće se u ovom pravcu, može da ide i gore i dole, mada će sad imati smisla kad stavimo monitor, a potreba nam je i drugi deo. Ono što mi se mnogo sviđa, što u paketu dobijamo imbus, dakle vidiš ako su lepo stavili ovde imbus ključ, ne morate da izmišljate i da tražite. Zašto to služi? Da poberite ovo gore ako vam još treba prostora i zaista ovoliko debeo sto, ja ne znam da li iko ima ovako debeo sto, da li ima i point imati ovako debeo sto, ali suština da je BenQ na sve mislio. Drugi deo slagalice dolazi ovde. I ovo se praktično stavlja u monitor i onda se samo ovde priključi i dole bez šrafljanja, odnosno samo okrenemo ovaj ovde šraf koji može prstima se okrene i zašrafi, sve zakači. Pa hajde izvadimo i monitor. Ok, kada smo već ovde, hajde da pogledamo kompletnu njegovu konektivnost. Sa zadnje strane imamo HDMI port, imamo display port, imamo port sa kojim praktično povezujemo sve na računar, imamo KVM switch, to je samo po sebi sjajno, 2 USB-C porta i standardno napajanje, dok sa ove ovde donje strane imamo jack za slušalice koji tekako ima smisla bude ovde i čak 3 USB porta ako treba nešto da priključite, staviti i slično. Monitor se ovde pali, ovaj ovde taster objasnit ću kasnije i imamo 5-way joypad za njegovu kontrolu. Ali čim ga pogledate ovako, vidite da je odnos dijagonala skroz drugačiji. Što znači kad ga okrenemo ovako ili ga okrenemo ovako, možemo da kodiramo kako nam god padne na pamet. Pa hajde vam pokažem proces montaže. Dakle, ovo ćemo spustiti ovde. Ovde upadne. Klasično se ovde sve zaglavi kad treba da izvadite monitor. Samo izvučete ovo, dakle, vrlo je jednostavan klik-lak mehanizam. Ono što bih odmah hteo da pokažem i da je ergonomija vrhunska, je kad skinemo ovo ovde, praktično ovuda nam prolaze svi kablovi, lepo ih stavimo, izlaze ovde pozadi i pokidali su svojim sistemom. Na magnete je bukvalno ne može jednostavnije od ovoga, svaka im čast na ovome. E sada, uzet ćemo monitor, priključit ćemo ga ovde, zašrafit ćemo šraf koji dolazi dole, ništa na stolu ne smeta, jednostavno ruka je perfektna. Mogu da je okrećem u svim pravcima, mogu da odem čak i u kontri da pokažem recimo klijentu to nešto što sam kodirao. U svim pravcima se okreće, a mogu da ga okrenem i ovako, što će programerima sigurno znači. Ono što je sjajno, što ovaj monitor može da ide u daisy chain preko pomenutog USB-C-a na još jedan ovakav isti monitor. Tako da ako tražite veliku radnu površinu za programiranje, ovo je prava stvar. Pa da ne trpimo mnogo, hajde da povežemo sve kable, stavimo računar i da se dalje bacimo na njegovo testiranje.
čak i sa kablovima, nema problema. Dakle, pokidali su. Bukvalno im svaka čast, mislim, ovo je, ako mene pitate, savršena ergonomija, bolje od ovog ne može. Monitor može da ode i jako dole, skoro dodirne 100 i dosta gore, i da ga okreneš kako ti odgovara, vratiš. Takođe, ako treba neki kod pažljivo pogledaš, bukvalno si ovde sa facom, a onda kad ti ne treba, možeš da ga staviš ovako ili da ga u ovom zglobu ovde ovako polomiš, što bi se reklo u žargonu. Ne znam, stvarno, svaka mi čast. Ovdje imamo i nešto što se zove function bar. Ok, šta je neka suština? Stavili smo laptop, stavili smo računar. U prevodu ovdje je bez problema, zahvaljujući KVM switchu, možete da imate jednu tastaturu i miš koju bodete u monitor, a onda sa tim jednim setom vrlo lako menjate između dva računara priču. Naša integrisana grafička karta u laptopu, nažalost, ne može da baci veću rezoluciju od 3240x2160 piksela, dakle da bismo dobili 3:2 odnos dijagonala, ali suština ćemo sada sve priključimo na naš računar, pa da imamo kako sve funkcioniše u praksi. Međutim, naš računar, grafička karta govarajući, ima tačnu tu rezoluciju koja je potrebna, 3840x2560 piksela. E sada, čemu služi ovaj ovde bar? Kada kliknem na njega, idemo na njega, imamo coding dark tema, gde će praktično taj neki tekst, odnosno linija koda da izgledaju kontrastnije, i imamo light temu gde je to isto u tom maniru, samo malo bleđe, za tako izrazim. Kretanje kroz meni je krajnje jednostavno, a ono što je sjajno, što je monitor pozadi praktično ima prsten. Čemu taj prsten služi? Pa praktično imate osvetljenje iza monitora koje će vam omogućiti u kasnim noći satima kada nešto kodirate da imate to osvetljenje u sobi i da ne budete u mrklom mraku, odnosno čuvat će vam vid. Šta je sjajno? Ovdje imamo taj function taster koji kada kliknem na njega, bukvalno sam dobio odmah mogućnost da menjam između tih nekih colorning modova, M-Book, Coding Light tema, Coding Dark tema, itd., sRGB klasičan, e-Paper, itd., itd., itd. Ovdje imamo čak i opciju Coding Booster, gde idemo pod Moon Halo, to je pozadnji ovaj prsten, gde možda podešavamo njegovo brightness, njegovu kolornu temperaturu, odnosno da će bude hladnije ili da kažemo toplije svetlo, to je stvar lične preferencije, lightning mod, da li 270 stepeni svetli ili 360 u ceo krug, odnosno kad stavite 270 ovde ispod ne svetli, ako iz nekog razloga nema potrebe da vam tu dole svetli. Tu su podešavanje za KVM switch, Eco Privacy i slično. Dobro poznate BenQ-ove eye care opcije, Night Hours Protection, gde bukvalno možemo da uključimo da nas opominje i koji će level da bude toga. Low Blue Light Plus, jako bitna opcija gde je praktično ubijen spektar plavog svetla, što i tekako čuva vid, gde kada pričamo o krajnjem korisniku, u ovom slučaju to neki potencijalni programer, je bukvalno must have opcija. Inače, ekran ima takozvani Nano Mate premaz, koji praktično, jer ovde imamo dosta svetla koje je bukvalno bio u monitor i jedva da vidimo refleksiju, to je jako bitno kod programiranja jer sve to smeta krajnjem korisniku. Inače, function key-u možemo da dodelimo šta god želimo, možemo da to bude function key za input, za audio mute, Eco Privacy i eye reminder. Recimo stavimo da je to input i sada kada kliknemo na taster, on nas bukvalno baca na inpute monitora. Ali nekako mi najviše ima smisla stavimo color mode. Ok, napravili smo jedan kod da u principu se u Pythonu iscrtava tekst X. Iskreno pitao sam ChatGPT da mi to uradi, pošto ja nisam vičan programiranju, koliko sam možda nekada i želeo da budem. Jednostavno otišao sam u pravcu hardvera, ali mi je savršeno jasno šta je bitno programerima. I ono što mi vidimo u startu u ovoj celoj priči na jednom standardnom 4K monitoru gde imamo 3840x2160 piksela, bukvalno se vidi 49 linija koda, što znači da mora da se scrolluje da bi se videli sve linije koda. A ovde je bukvalno 70 linija koda bez ikakvog scrollovanja, što je samo po sebi sjajno. Pritom možemo da uradimo ovo. I sad ne samo da vidimo tih 71 linija koda, nego imamo bukvalno za još nekih poslovnih proceni 50% više prostora za kodiranje i ta rezolucija 2560 piksela na ovu stranu je stvarno dosta čak i za dugačke linije koda, ove su jednostavne, ali mislim da ste shvatili suštinu. E sad, ovde smo u standardnom sRGB modu, ali kada idemo na coding, vidite kakav je sam tekst kontrastniji, ili ako hoćemo neku light varijantu možemo i to da podesimo. Suština je da je to jako lepo rešeno, ili ako iskoristim ovaj ovde sad taster, mogu da menjam između kolornih modova, možda nekom odgovara baš ovako, ali suština je da to sve radi jako, jako lepo. Ono što je sjajno, što ovde imamo Display Pilot 2 software,
koji dolazi u paketu, odnosno skinete ga sa BenQ-ovog web sajta i u njemu bukvalno možda podešavate šta god vam pada na pamet. Pa hajde prođemo kroz to. Pre svega možemo podešavamo audio, odnosno ako priključimo neke slušalice i da se zezamo sa tim, možemo podešavamo brightness, možemo podešavamo scale rezolucije, ako recimo stavimo na 100%, dobit ćemo mnogo više linija koda. Nisam siguran da li će neko koristiti DPI na 100%, ali suština je da možete da približite monitor, ima sjajnu ergonomiju i ovde praktično imamo 71 liniju, a može bez problema stane 100 i više. Zatim možemo da podešavamo Moon Halo, Night Hours, praktično sve što se nalazi u meniju, HDR itd. Čak i da menjamo input, dakle, bukvalno ne morate ni rukama da priđete monitoru da biste bilo što radili, sve može uz tastaturu i miš. Stvarno im svaka čast na svim ovim sitnicama i detaljima. Mislim da će ova opcija najviše da se svidi programerima, bukvalno opcija pivota, gde kada kliknemo 90 stepeni, bukvalno viš, okrenuje sve. Sad moram ovako ili još mi je lakše ovako da uradim, okrenem ga kako treba. Opet idemo na pivot, stavit ćemo ga na 0, vratimo ovako. Stvarno vrhunska stvar. Ovo je jedan od onih proizvoda koji te oduševi za to za što je inicijalno namenjen i premaši tvoje očekivanja, a onda dobiješ još jedan dodatan boost u vidu oduševljenja sa njegovom RGB pokrivenošću. Naime, izmerili smo 350 kandela konstantnog osvetljenja, što je više nego dobro za IPS matricu, a kada smo nakon inicijalnog kalibrisanja sve spustili za jedan podeok crvene boje, odnosno podesili na 99, dobili smo delta E 0,4. Sada, u pitanju je 8-bitna matrica, tako da nemojte očekivati da ćete s ovim monitorom profesionalno moći da se bavite sa obradom kolora na nivou fotografije, videa i slično, ali šta je jako bitno se razume, na nivou neke web pripreme savršenstvo. A izmerili smo 100% sRGB pokrivenosti, te skoro 90% Adobe RGB standarda i isto toliko DCI-P3 standarda. Dakle, ovaj monitor se bukvalno može koristiti i za video editing, jednostavno imaš mnogo više piksela na raspolaganju, automatski više linija u video editingu. Dakle, jedna sjajna stvar. Zaista BenQ je s ovim modelom pokidao i premaši očekivanja i iskreno razmišljam da kupimo nama jedan za studio. Bukvalno me shvatite. Jednostavno mislim da bi kocki jedan ovakav monitor dobro došao, a naravno i audio inženjeri bi mogli da ga koriste iz istog razloga što možeš više traka staviš, odnosno veći broj linija zbog te veće rezolucije i da ga okrećeš u svim živim pravcima u kojima poželiš. Stvarno sjajan monitor. Pa da ne tupim više, bukvalno sam ljubomoran što će nekome od vas da ovo završi u ruke. Šalim se, nisam, naravno da nisam, ali se stvarno radujem što će neko ko zna da iskoristi benefit ovog monitora stvarno da bude prezadovoljan u praksi. Iz tog razloga je zavredneo čak 2 Advanced Design priznanja, a gledano iz apsolutne perspektive X Diamond priznanje. Tako da, X Diamond, 2 puta X Advanced Design, možda i 3 puta, mislim. Toliko je dobra ergonomija, toliko je dobro optimizovan, perfekcija. Tako da, zapratite BenQ Srbija i X Instagram stranice, u opisu imate linkove. Lajkujte taj post u kome ćemo podeliti ovaj monitor i to je bilo to. Srećno svima, a ja odoh da ga spakujem, da vratim sve na mesto kao da je u originalu, da bi neki budući vlasnik mogao da uživa u njemu i u istom iskustvu otvaranja i montiranja, baš kao što smo i mi. Ostavite mi još 3 emisije s koje vidimo neku novom klipu recenziju šta god to bilo. Ćao se!